Па кој ебе вла, Ево, šta ima, jesi mi dobar? Šta mi ne odgovoriš kako te pitam, jebem ti Miša. Šta, brate? Pa pitam te, pa ko jebe vla, Mir. Evo, va, ti čiš ja je Mir. Selam za Novi Pazar. Šum Mir. Mimić, hvala ti Mimić. Irinkić, hvala ti Irinke. I Broni, brat moj. Zlatka, hvala ti Zlatka, Dani. Eden G. Gde mu je Maša? Pa ti si Maša, jedan ti nisi. Mama! Armando Pozet. Mimić, hvala ti Mimić. Jer nije sve kao što je pisalo. What the fuck? Samo 5 minuta. Evo ti kombo na suvo. Evo ti kombo na suvo. Stojim preko puta. Šta je? Vidimo se kasnije, ljubite, brat. Može. Ajde, čao, čao, čao. Samo da ti čujem. Hvala ti, what the fuck, brate.